radiš tu? Jel me čuješ? Sklanjaj se! Sklanjaj se, čudovište jedno! A, jel ti to meni od Milja ili... Ti si. Ma ne, nego nervira me pseto. Razgovor sa Radetom je obavljen. I? Po, osim što se... Smrtno, dosađuje, sve ostalo je okej. Pa kad počinješ da radiš? A, Marina, ja sam rekao da ću da... Pričam sa njima, a ne i da ću početi da radim. Koji ti je đavo? Pa sve sam ti lepo objasnio. Aj, molim te, nemoj sad samo da me smaraš s tim, kad te molim. Ja tebe smaram. Nikola, ja govorim psu. A, pa pravo da ti kažem, ne mogu da provalim razliku. O čemu ti pričaš? Pa moraš da imaš više takta. I sa Arsom i sa Evom. A vala i sa mnom. Nemoš sve na silu. Ja da imam više takta. Dobro bre, ja govorim turski, pa ti stalno ponavljaš za mnom. Daj, nemoj, iskuliraj malo. Stalno sve shvataš ozbiljno. Dobro, ma naravno, za tebe sve zezanje i opuštencija. Boli te uvo za sve i svakog. Marina, nisam ti ja Arsa, pa da stalno mi držiš predavanje. Hajde, iskuliraj malo bre, i smanji ton. E, ovo je moj ton! Svidjela se to tebi ili ne? Dobro, kako te to dresirao, onaj kreten? Upaču je. Maki, šta ti, čuješ sad ulaza? A baš me briga, do ovde mi je sve došlo. Šta se desilo? Jedino se sa tobom nisam posvađala danas. Ajde, sve ćemo da rešimo. Jedino pseto neću da lečim. Ne, ozbiljno, ne mogu, ali imam druga koji sve leči. Vanja. Ne, ozbiljno ti kažem, to ti je sad najnoviji trend, psihoterapija životinja. Najviše se leče mačke, pa psi, pa zlatne ribice. Rekla sam Paolo da hoću razvod. I? Nemoj da lažeš, šta se desilo? Nije me shvatio ozbiljno. Razumeš, i onda Arsa, pa Eva, pa Nikola i... Ej, Maki, pa daj, problemi neće nigde pobeći. Imam ideju. Idemo ti i ja na jedno sjajno mesto. U ludnicu? Pa ne, ozbiljno, u spa centar. Maki, znaš kakav spa centar ispod Brankovog mosta? Imaju strava masera, u njegovim rukama ćeš zaboraviti na sve probleme. Ako ne budeš, ja plaćam. Marina, ne prihvatam neka odgovor. Ajde, kreći. Čekaj, moram Mars da napišem poruku. Ajde. Arso, idem u spa pored Brankovog mosta. Neću se vratiti noćas. Izvini što sam vikala. Mnogo te volim. Mama. E, bravo. Neka izdrži jedan dan bez tebe. Da. Ajde, ispadaj. To večno pitanje. Ponos ili ljubav? Samopoštovanje ili nada u neku buduću sreću? Kako to rade, kako biraju ljudi koji su 30 godina u braku? Koji je njihov recept za sreću? Ćao. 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 Ima se jade nešto. Ima duša ono što si ti spremila. A, ja stvarno ne mogu da radim po ceo dan i da budem domaćica. E, tata, Rade ti se zahvalio, ali neće ići. Zašto? Pa ne znam, nisam pričala s njim, nego sa Tanjom. Pa šta je tu čudno? Ona mu ne da. A, ne razumem šta ti sad Tanja uradila. Pa znam, ali Rade baš htio da ide kod drugog lekara. Ona mu ne da. Pa si vidjela kada vidiš on samo one urokljive oči, on sad ti je jasno. Tanja je jako dobra devojka i iskreno voli Rade. Jeste, tačno. Devojčura. Ta će sve da mu uze. Ima da ga upropasti
Biće bankrot. I ti si meni sve uzeo. Šta sam tebi mogla da uzem? Ljudska beda, 20 ari placa na kosmaju. Keo, aj sam ovako, molim te, znači ja te molim da to svoje mišljenje zadržiš za sebe, pošto ja stvarno ne želim da dobijem otkaz. Je li to okej? Okej, u pravu si, stvarno. Nećemo tebe da mešamo. Idemo mi lično kod njega da ga obiđemo. Ko bi ide lično kod Radeta? Znači, ali to stvarno sad ne dolazi u obzir. Tata, molim te, mislim, Tanja mi je prijateljica, ljudi. Ne mogu da vas gledam. Marina? Marina? Cecu, gde je Marina? Nije ovde. Pa, evidentno, a gde je? Ne znam, nisam postala vidovita. Bila je tu sad, nije, čula sam samo vrata. Da. E sad, da li je ponela ručnu ili putnu torbu, to morate sami da proverite. Bre, Cecu, koje su to priče, bre, šta hoćeš da kažeš? Da idem da završim večeru. Stvarno! Gde si ćala, šta ima? Ima! Ima, ima! Banja ima! Ima, znaš, živimo film, sine! Okej, znači ti si kao i mama jako raspoložen danas. Ne, a kad su kod mame, gde je ona? Zovem ju nedostupne, zovem Vanju nedostupne, je... Gde je mama? Nemam pojma, iskreno ti kažem, i danas je za obići. Znači, svađa se iz čista mira. Da? Da. Ceco, kako se zove Marinina kozmetičarka? Zabole me noktić. Kako? Zabole me... Noktić. Brankov most. Mnogo te voli mama. Ja tebi nisam drug, ja sam tebi majka. Ja sam ozbiljna. Ovog puta ću stvarno to da uradim. Pa ću da vidim šta ćete. Super, sjajno, imaš moj blagoslov. Ej, Arso, upozoravam te. Ne nastavljaj s ovom pričom, stvarno ću to da uradim. Tata! Dobro veče. Dobro jutro. A kad će ti dosade? Nikad.
Ali se pitaš da li si dosadio tvojim roditeljima? Nisam. Čale, vi ste moji matorci i ja vas mnogo volim. No. Ali mi tebe takvog više ne volimo. Pa ni ja vas takve baš nešto i ne volim mnogo. Ali dobro, moji ste, šta ću? Ajde. Žena, a? A? Gde je Marina? Govori, ubiću te! Brate, ne mogu da radim da su opet bili u fazonu da se šibaju. Brate, znaš kako je to bilo? Kiza priđe, gurne Arsu. Arsa ustane, znaš. I tu ja uletim. Reku, šta je bilo, reko? Šta je bilo, reko? Ima nekih problema. Bam, brate, šaka nos patos. Da. Uvotim ga za ruku. I da? Put se nagi, uvotim polugu, znaš. Držim ga, brate, ono, o zemlju, znaš, ga pustim kao, ja ga pustim. Brate, Vaske, pa najjači si, a? Ti mene pitaš gde je tvoja žena, a mene pitaš. Slušaj mi, još uvek te lepo pitam, a može da ne bude lepo. Pa nema, došao si u moju kuću. U moju kući si došao da meni pretiš. Alo, Some! Gde je Marina? Ne znam gde je Marina. Ali sam siguran da je otišao negde daleko, samo tebe da ne sretne. Svataš? Čekaj, bre, Sidoroviću, šta radiš ti, bre? Što mi se petljaš, bre, u porodicu? Šta ti je, bre? Joj, ništa ti ne shvataš. Šta, bre, ne shvatam, bre? Prvo mi se motaš oko žena. Onda postaneš najbolji ortak mog sina. Pa šta je s tobom? Jel ti dobro, bre? Pa ja sam jedina nada da Arsa ne postane kao ti. Jedina! Samo dobro slušaj. Odjebi od mog sina. Odjebi od moje žene. I odjebi od moje kuće. E sad ti mene dobro slušaj, pajče. Ajde sad idi i stavi tu svoju glavu pod česmu da se malo ohladiš. Pa kad se ohladiš, kad prestaneš više da budeš tolika budala, možeš da se vratiš i možemo da razgovaramo. Razumeš? Budala. Da, ja sam budala. Da. Pa sad ću te polomiti. Dođi, ajde! Ajde, bre! Sad ću ja tebe da polomim. Ajde, bre! Ajde, bre! Pokušavam da objasnim vašem sinu da prestane da mi se petlja u porodicu. Pa si rešio malo da obaraš moje stolice, a? Ćale, ja sam u Bori, u redu, je sve okej, okay, ajde. Znaš šta? Ja ne znam koji je vaš problem. Možete da se bijete koliko hoćete, ali ne u mojoj kući, jer jasno? Ja te čekam, kad god si spreman. Kad god doćeš, pajo, pajče! Mrš, bro! Digni tu stolicu. Digni. Sedi tamo. Sedi! Šta hoće ove? Ne zna gde mu je žena, eto. A ti znaš, a? Otkud znam, nemam pojma, ostavila budalu, hoće se razvede, ne znam ništa. A otko znaš da hoće da se razvede, a? Ne znam, Ćale, nagađam, Sabo, pusti me! Nagađaš! A on malo, pa dođe ovde da te prebije. Sam sam se prestravio, evo vidi. A nisi se prestravio što nema žene, a? Pa ni rođeni muž ne zna gde je žena. A šta sa Sofijom? Je li ih oduvala obojicu? Brate, oduvala ih najstrašnije. E, a ovaj... Jel ti znaš gde je Ars? Nemam pojma. Brate, nema ga nigde. Kod je u zemlju propao. On je valjda zbog Sofije. A, reci mi, šta ti misliš, ono, šta on treba da radi, ono? A brate, treba da se otkači od Sofije i da nađe novu ribu, eto, to treba. Misliš? Što? Pa šta što, Sofija u nekom svom fazonu, razumeš? Treba i neko ko nema veze ni sa Kizom ni sa Arsom. Misliš, neko treći? Pa ne znam, možda. Brate, svakako i treba neko ko će da natra da malo odraste. Evo je, čekaj. Sofija, niš minut. Kaži, Vaske. Reci mi, jesi se videla sa Arsom danas možda? Ne, zašto mi se videla s njim? Samo pitam. A, ovaj, nisi se ni čula s njim? Nisam se čula, Ivane, jel to sve? Nije, ne znaš ni gde je. Ako ti ne znaš gde je, ja znam još manje. Aj, čao. Ćao. Brate, u pravu si, nije njoj ni do čega. A šta misliš to, ono? Odmah sam to skapirao čim ima tako stakleni pogled, razumeš? Kako misliš stakleni pogled? A brate,
stakleni pogled, kao što sam skapirao da Sofiju smaraju klinci. Kapiraš? Aj, pali, ćao. Korisnik nije trenutno dostupan. Molim, upozovite kasnije. Gde si ti, mobilna pretplatnica, a? Spavam. Sa otvorenim očima. Podne je. Dobro, Kevo, šta hoćeš? Šta hoćeš? Ilija mi je sve ispričao. Sve. Nikola, mama je nestala. Kako, sin, šta? Nestala? Ne znam, moramo da je nađemo. Čekaj. Ajde, sedi ovde. Dođi. Sigurno te prošla glavobolja. Goran. Jeste, prošla je. Nego mislim da nije pametno da dolaziš u firmu, znaš? Hej, bolje da umrem od posla nego od dosade. Ne brini se ništa, pazit ću. Od dosade? Pa gledaj seriju, nego čitaj knjigu. Onda ću da umrem od spavanja. Ajde. E? Šta je s tobom? Rešio si da ubiješ nekoga? E, malo mi fali da ubijem nekoga. Znaš, Marina od sinoći nije kod kuće, niko ne zna gde je. Ček. Šta sad ti hoćeš da kažeš? Da niko ne zna gde mi je čerka. Pa ti bi trebao da znaš. Jel tvoja žena ili šta je? Ja jesam muž, ali nisam telohranitelj. Jel? Pa kakav si joj muž kad si uspeo da je zagubiš? Te, Rade, pa nije Marina privezak pa da se zagubi. A, još si šegač. Ne, Rade, Marina ima neke svoje bubice i verovatno je otišla da se osami da malo pobegne od stresa. Zato što si je ti iznervirao. Ajde, šta si joj uradio, molim te, reci. Ništa joj nisam uradio. Ništa joj nisi uradio, pa što je onda otišla? Umesto da rešava stres sa svojim mužem i da se nikom ne javi. Aj, pođi za mnom. Ne znam, zvao sam je na telefon, ne javlja se, nije dostupna, nije video ni ceca. A si zvao van? Jesam, zvao sam je i ne javlja se ni ona. Pa eto, otišao negde zajedno, 100%. Pa rešeno sve, da ti donesem malo žita sa šlagom. Ne mogu ti dano, hvala. Ona ostavila jednu poruku. Poruku? Da. A šta piše? Ne znam šta piše, znam, Eva je pojela komadiće, ovo je samo ostalo. Neću se vratiti. Volite mama. I Branko Most. Ju naopako, Branko. Čekaj, Geo, molim ti izaći, kad te molim. E, vidi, nemojte da paničite, deco. Samo je tražite odmah iz ovih stopa. O, molim. Ja se slažem sa Radetom. Nije Marina neka neodgovorna osoba, pa sad da je tako nestane. Aman, ljudi, Marinija, imamo neke bračne razmirice. Mislim, nije ni prvi, ni poslednji put. Nisi valjda digao ruku na moju čerku? Digao ruku na Marinu. Da ja da bijem Marinu? Pa šta ti bre misliš da sam ja? Neka sirovina, a? Šta kao, lešim ženu za dobar dan? E, molim! Ne budi mi besniš ovde! U ovoj firmi! Samo ja mogu da besnim, jasno! Ajde sad se samo smiri, Pozliću ti, molim te. Miram sam. Da, aj, smirite se, Rade. Smirite se. Marina i ja, ako imamo problem, to ćemo da rešimo kao porodica. Da, a moja ćerka nije moja porodica, jel? Jeste, ali je poslednjih 20 godina prvo moja žena, pa onda vaša ćerka. Kao jadna moja mala. Ne, Rade, znate šta? Mislim, mi ako smo se posvađali, pa ne treba da nam vi da nas mirite, možemo mi to sami. Čekaj, neću da čujem da se razvodite. Arsa! Treba da preuzme firmu, a ne da bude dete razvedenih roditelja. Nema šanse! Ma koji razvod, Rade, bre? Koje su ovo priče? Ma ne, misli, sad ste stvarno preterali. Pretero? Pa ja ću preteram! Preterat ću ako se ne urazumite i gde si pošao, gde otišao sam? Ajde, smiri se sad. Smiram sam. Miram sam. Ajde, idemo sad na Brankov most i onda ćemo da potražimo tu okolini i onda ćemo da obiđemo Novi Beograd, može? Pa onda malo do Pančeva, Zemuna, aerodroma, pa ne ide to tako, Arsa. Kako ide, čoveče, bre, pa... Majka mi je nestala. Ti stvarno misliš da bi Marina uradila nešto sebi? Pa nema šanse, veruj mi. Ona mi je rekla kako će jednom da ode i kako se neće vratiti. E, Arsu, ljudi kad se svađaju, svašta lupetaju. I ponekad žele, eto, tako da se osame, da budu malo sami sa sobom. Super, ajde, vidim ja sam da je tražim. Čekaj, stani, evo, idem i ja. Ništa, ići ćemo prvo idemo do vanja, a posle ćemo da vidimo. Ajde, dušo, ajde, brže, odlači se, požuri. Izvini, jel možeš da mi kažeš zašto ti je trebalo tačno 23 minuta? Nije me dobro, izvini. Ako ti nije dobro, idi kući. Upravo si.
Šta ćeš sad da mi plačeš ovde? Ne. Izvini. Dobro, ajde, kaži mi, šta je bilo? Tanja, ja sam odlepila s onim tipom. Za Stefanu? Da. Ali on mene... On se Tanja igra sa mnom i... I vara me. Jesi provalila? Čula sam kako naručuje cvijeće drugoj. Kakvo đubre, ne mogu da verujem. Tanja, nije on đubre, ja sam kriva. On hoće bolju ribu. On hoće bolju od tebe i da te nisam više čula da si tako nešto rekla. Vidi, ovako. Ja mislim da ja tebi mogu da pomognem. Ja mislim da ja tebi mogu da pomognem da on ženi. Hm? Stvarno? Ali moraš da me slušaš. Saberi se, ispravi se i kaži glasno. Ja sam najbolja riba. Ajde. Ja sam najbolja riba. Kažeš glasnije i naglasiš ono ja. Ja sam najbolja riba. Tako je, sad ponavljaš to i vičeš to dok ne poveruješ. Kad poveruješ ti, poveruješ i on. Nema, koliko puta dnevno? 3 puta dnevno prila. Saberi se, Tara. U ogledalu svaki dan kažeš sebi. Svini, sva sam, kapiram dobro. Nema veze. Ja ću tebi Stefana, a ti meni možeš isto da pomogneš. Tanči, šta god ti treba, ja sam tu. Tako, ti meni možeš da kažeš šta se dešava između tvog brata i Marine. Između mog brata i Marine? Ti ponavljaš sa mnom, jesi progutala mikrofon? Ne, ne, nisam, nego između njih dvoje nema ništa zanimljivo i posebno. Dobro, ja mislim da ima, ti saznaj pa mi javi, okej? Okay? Ma, između njih dvoje stvarno nema ništa zanimljivo i posebno. Se sad ponavljaš i sobstvene reči, jel? To, Tanja, izvini. Ovako ćemo. Ja tebi Stefana, a ti meni informacije. Dogovor? Ajde, gubi se. Vaske, dođi ovamo. Jesi li saznao nešto? Naravno da jesam, ja sam Sherlock Holmes, brate. Ti si budala, brate. Slušam. Ovako, između Sofije i Arse, ništa. Ono, nema ništa između njih dvoje. Kako znaš? Pa rekao mi Jerry. E, sad si me uverio. Pa, pazi, o čemu pričamo. Ne javlja mi se na telefon ceo dan. Pitao sam Sofiju, jel zna gde je, nema pojma. Nisu se ni videli, ni čuli. Znači... Znači? Znači da ne pričaju, ne komuniciraju, ono. Imaš slobodan teren. Mogu da palim? Aj, pali. Korisnik nije trenutno dostupan. Molimo, pozovite kasnije. Žena ti je kod ljubavnika, a ti je uporno zoveš. Nije kod dresera, jutro sam bio tamo. A, znači nisu bili u hotelu? Ne, ni on ne zna gde je. To ti je on rekao. A ja sam baš očekivala da će da ti kaže, evo, upravo smo popili kafu i celu noć smo proveli u krevetu. A šta predlažeš, genije? Šta, da je ugradim onaj uređaj za praćenje telefona? To bi bila odlična ideja, ali se plašim da ti ne želiš da znaš gde ti je žena. Vidi, pod jedan, to rade paranoični, ljubomorni moroni. Pod dva, mene Marina ne vara. Nadam se da grešiš. A i ti treba da se nadaš. Čekaj, bre, koje su to priče, Tanja? Ej. Prvo lepo pustiš Marinu da se malo opusti. E, onda je tek uhvatiš na delu, onda se fino razvedeš. Jel' tako? I onda Rade ne može ništa da ti kaže, shvataš? Da, to ti je odličan plan. Ali ima jednu suštinsku manu. Koju? Pa nema varijante da Marina mene vara. Pa to je mislio i stari Karenjin. Ako si čitao Anu Karenjinu. Dašicu. Ali Vronski je bio oficir. A ne dreser. Zdravo, vi ste Kristina Bajčetić? Mi smo Kristina Bajčetić. Dobro, ja moram da persiram. Ah, ne serite. Ovo je za tebe.
Sve to? Sve to. Možete nas nazvati za sve vrste slavlja, pogrebe, rođenje deteta. Imamo i popust za dve porudžbine. I ako cveće belo na svadbi. A može i u boji za starije mlade. Da, važi dosado. Čekaj. U vrtu mojih snova najlepši si cvet. Pred tvojom lepotom zanemeo je svet. Prosti budali. Jo. Vanja, ti uopšte razumeš zašto nije u redu da kradeš stvari iz hotela? Pa, sasvim je u redu. A posebno je u redu zato što nisu imali domet u hotelu i zato što nisam mogla da pošljem jedan selfie Neši iz spa centra. Ali poenta spa centra je da nema dometa, nema interneta, nema selfija. Ne znam, mene to čini napeto. Možeš misliti, nema mobilnog. Od masaže me sve živo boli. Ja sam baš uživala. A, sam ti rekao da je mrak maser. U svakom pogledu. Mama? Arco, šta je bilo? Šta si? Šta bre, šta je bilo? Gde si bila? Postavila sam ti poruku. Idi bre. Eva je pojela poruku. Mislio sam da si otišla, da si nas napustila zato što smo se posvađali. Pa Nikola, zašto nisi naučio Evu da ne jede poruke? Pa ja sam je naučio da ne jede nameštaj polako jedno po jedno. A otkud vas dvojica s Arsom? Operacija spasavanje. E, prevrnuli smo ceo grad da te nađemo. Gde ste bile vas dve? Ma bili smo u spa centru kod Brankovog mosta. Kao antistres terapija, ali potpuno sam se stresirala. Nema ni dometa za mobilni, nema ni interneta, ništa. Da, čekaj da uključim telefon. E, nisam i ja. Ali vidiš, mi smo obišli sva moguća mesta gde su mogle da budu, a njih dve u spa centru. Ali sad razume žene, to ti je to. Da, što ih više juriš, to su opuštenije. Jeste. Tako je. Au, pa vi ste stvarno mislili da me neko kidnapovao. Pa. Slušaj, dedi i tati nisam rekao ništa, ali sigurao sam da su odlepili. Da, za mnom niko nije odlepio. Jedino ste me zvali ti i Pavle. Kako bre, Vanja, ja sam se zabrinuo. Samo nisam imao tvoj broj, da. Šta je? Nije, ljudi... Ne, nego sanjao sam neki čudan san, pa sam hteo da mi Vanja to protumači. Mmm, kakav san, slobice. Vidi, ja sam kao jahao nosoroga. Ili on mene, ne znam. Ali znam da je jeo šargarepu. Slobo, a da ti odvezeš do ordinacije, pa tamo lepo da se ispričate, a? Od ranog jutra slušam tvoje gluposti i ne mogu bre više, čoveč. Da, Slobo, mogu bi mene da baciš u škole. Pa dobra, ajmo. Može? E, super. Samo da popakujem ove kremice koje sam maznula u spa centru. Strava, ja stalno kradem one peškire. Znaš one na kojima piše hotel? A tek one kapice za tuširanje... Jao, to nisam uzela, zaboravila. Ajmo, ćao, Maki. Ćao. Vidimo se, ćao. Ćao, sine. Jesi za pić? Ne, neću, hvala. Moram da krenem još malo. A ja si za... Čekaj. Papuče posle tuširanja. A, ukrala si, znači, papuče, a? Ne znam šta me spopalo. Pa ja znam. Šta? Nevaljalost. Ne, stvarno, Arsa se baš zabrinuo. Pazi, ja znam da bi ti pre digla u vazduh Branko most nego što bi skočila sa njega. Hvala ti što si mi se našao. Nego, razmislio sam o onome. I? Pa, okej je da ponovimo DNK test. Stvarno? Pa da, da raščistimo već jedno sve to. To je uvek najbolja opcija. Nego, reci ti meni, gde se tačno nalazi taj spa centar? Spa centar? Pa ispod... Što? Zato što blistaš. Hvala. E. Ajde.
u redu je, sine, shvatam. Ali pripazi, molim te. I nemoj više da nas prepadaš bez razloga. Dobro, ajde. Čujemo se. Ljubim te, važi, čujemo se. Marina se pojavila? Da. Bila je sa Vanjom na nekoj masaži, nekoj sauni. Bog ga pita i bez veze nas je prepadala. A sa Pavlom je sad sve u redu, jel da? Pa vidi, nije mi jasno rekla da li se nešto dešava, ali ne bi trebalo da bude ništa ozbiljno. Dobro, ja samo pitam onako, zato što sam i ja sad deo porodice, pa... Ma naravno, ljubavi. A kaži u stvari šta ti misliš o svemu? Pa ja mislim da se tu nešto dešava i da treba da obratimo pažnju na njih. Što će reći? Možda je Marini potrebna pomoć, ali je sramota da traži. Pa dobro, obratit ću ja pažnju, pa ću je pitati, ali... Ako nešto zatreba, mogu da ju uputim kod tebe, da je ti posavetuješ. Pa naravno, ja sam uvek tu za tebe. Divno, pošto mi je potrebna još jedna usluga. Koja? Da onog dresera Isidorovića nateraš da dođe u firmu. Ti si jedina koja to može. Za vašeg kolegu Stefana. Prva glupa stvar koju si uradio je to što si me slagao. Priznajem, slagao sam. A druga glupa stvar koju si uradio je što si mi poslao ovo glupo cveće da se izvinjavaš. Mislim da bismo trebali da izađemo. Kao šta? Kao školski. Zazim se. Kao muškarac. I žena koji se dopada jedna druga. Dobro večer. Zdravo, Tanja. Ja se svinjam što sam vas prekinula, ali jako mi je važno da razgovaram sa Nikolom. Biće ti malo neobično, ali ja sam došla u ime svog supruga. Ti si treći zaslanik kog je poslao. Svima u firmi je baš jako čudan taj tvoj otpor. Niko ne kapira, možda jedino Marina. Čoče, ja bih se zakljela, bih se da sam zaključala. Jel ti tražiš nešto, mislim? I mislim da ti znaš šta ja tražim. A nemam pojma, nešto za Nikolu, šta? Šta ti imaš sa Stefanom? Molim? E, da pozovem gospođu ili idem po Evu? Da ideš po Evu, zbog toga sam i došao. A ja sam lepa, Bren. Alo, Nikola, šta se dešava? Gde si nestao? Čekamo te da krenemo. Slušaj, ako se me zvala da se istresaš na mene, stvarno nisam raspoložen. Imaš muža, pa se sa njim svađam. Šta je tebi odjednom? I nemojte da me čekate za DNK test. Da potpišeš hitno, treba nam za porudžbine. Zašto da nisi dao direktno Radetu? Ne može sada na sastanku. Potpiši. Sa kim? Neka Marinina profesorka iz srednje.